Evo ga, prva berba krastavaca, jutros. Evo ga. Znači, počela je berba krastavaca. Još imam dva sutra. Sutra dva. Tako dan ćeš ima s ovo. Još da počnu pomoć da se nešto gledu. Bilo bi dobro. Idemo krastavci. Znači, berba krastavaca je počela. Ima na dva. Ova dva su. Visam? Evo ih. Ek tu. Gdje su? Aha, evo je. Znači, berba će uskoro početi. A drugi je snutarnju stranu. Aha, ima je snutar, evo je. To će ih biti ko plevlja. Evo ti paprike. Paprike. Ima paprika, ima čak i paprika. Paprike su. Dođi u kaštela, tamo te čekam ja.